Bravo. Ajde, Jano. Takana, izvoli, fotelja tvoja te čeka. Uživali smo zaista i ono što, po čemu jeste Cakana prepoznatljiva, jesu izvorne pesme i balade. Mislim, mada ona jeste koketirala sa više ovako žanrova muzičkih, da kažem, ali balade i ajde, Jano, moj golube, to te svi uvek mole da pevaš, mada to tebi verovatno već i dosadilo malo, jel da? Ma ne, nije, zato što retke su prilike da ove pesme mogu da se pevaju, nažalost, sada. Uz ovako dobar orkestar? Da, uz dobar orkestar naročito, a sami zato sam mene i orkestar u nekoj tezni, u nekoj konkoteci. Aha. Evo mi sada malo ilustrujemo ovaj blog priče nečim posebnim. Ja sam iz neke svoje lične arhive izvukla neke fotografije koje je meni Cakana davnih dana opet za potrebu neke rubrike dala. I evo, ovo je Cakana na radnoj akciji. Pogledaj, ja ne znam koliko si ovdje imala godina, ali srednjoš koliko si bila. Tako je. I onda smo onako kronološki poređali. A ovo je, evo pogledajte ovu fotografiju. Aha, Jova Radovanović. Cakana, onako to ilustruje neke tvoje početke. Da, to je slika zapravo koja ispod te slike piše imaju razloga da budu zadovoljni i Dragica Radosavljević i sedam mladih. I meni to izgleda se smije. Nije mi nikad pričalo o ovome, sad priputujem. A ova fotografija, a ova fotografija. A ovo smo ja i Ivan. A ovo su Ivan i Cakana. Takve su nam lepe frizure, čuli. A ti, vidi mene, perčin ovaj gnezdo. Ajde da vas malo vratimo Lolu. Vi ste zajedno i nastupali, pevali. Ovo je 1984. godina, 40 godina kulturno-umetničkog društva Ivo Lola Ribar u Domu sindikata. Tada smo zajedno nastupali i pevali smo dve pesme, Kerko koji čuka na porta i Davaj me. Mamo koji čuka na porta, čuka trofa, mila Kerko, toj to prevoli be. Čuka trofa, mila Kerko, toj to prevoli be. A, vidiš, nije to bez. To smo tako krenuli davnih tih, evo. Pa vidiš, evo još jedna fotografija sa Ivan. Pa ovo je u Domu omladine, vidiš što sam ovdje bila slatka. U Domu omladine. Ali vidiš, to je, samo sam htjela da pokažem i dokažem da niste bez veze zajedno u emisiji. Ovo je top grupa s kojom sam radila. Ovdje se radila isključivo. Ja sam ti rekao da mi jako veliko zadovoljstvo što sam sa mojom drugaricom pomoći. Ali tu je bilo i Popa na početku, to hoću isto da mi kažeš. A mogu da ti ja kažem da ja sve to čuvam. Čuvam i ja, sam ja hoću samo da vam dam šlagvor. Šta je jedan pevač pred veliki koncert? Evo sad, na primjer, bilo je sinoć u Sava centru, pa će sad u Novom Sadu radi, a puknem u glas ili ovako prehlađen kao Cakana. Je li ima nekih posebnih recepata? Da, ovo je baš s početka, vidi, sad gledamo fotografiju. Samo da otkrijem tim ljudima koji ne znaju, dragi naši gledalci, moja drugarica, inače naša popularna pevačica, evo je i ovdje sa Tomom i sve ima, naša Cakana Dragica, ona je inače rukometašica bila fenomenalna. Ovdje, kao da sam se stvarno svikala, pušte neke utakmice. Šta pije? Ajde da pričamo o receptima ovim. Pa recept je recimo jedan od njih ljubav. Imamo tamo nekog ko nas poljubi ovdje par puta, zaista ljubav je prava koja leči sve. Dobro, a žal pija, migi, tako? U suštini, pa recimo ja imam jedan, to je neki narodni lek. Meni su rekli kada mi je umoran glas, premda kad češće pevam, ako pevam pravilno, drugim sad pravilno pevam, onda se bolje pevam, stvarno. Najgore je kada se ne radi, jer funkcija razvija organ, to je stara priča i zaista, kada je čovjek promukao, ja mogu da dam svima, zaista, to je jako fino. Ajde, recept, mene zanima. Za unošenje, znači ne spolja, nego intro, kako se kaže, znači ne ulje maslinovo, nego ovo, kantarionovo ulje. Kantarionovo ulje. Recimo, pred spavanje, kada se sve popi, vode i tako dalje, pred spavanje se jedna kašičica izgrguri i pusti da prelije glasnice. I to ždrelo. I to par danas tako koristi svako večer, zaista da bi malo regenerisalo ceo taj deo. Jer vokalni aparat nisu samo glasne žice. Neko i ždrelo i sve ono što gradi ton. Da ne govorim sad o plućima, o sinusima i tako dalje, svim tim rezonatorima. A Cakana, pretpostavljam da koristi... Moji rezonatori su trenutno u kvaru. Aha, pa da, eto vidiš kad ti ono ulje kad dođeš kući. A evo dok ovo je čerka Marija. Inače, Cakan... A opet ja, Ivan. Evo da, opet. Da, ovo smo na jednoj proslavi sve vremeno. Na proslavi mog rođendana, verovo ili ne. A tvoj rođendan bio? Da.
A čekaj, kada smo... Klinest. Evo, A ovo je promocija mog prvog albuma. Gošćem je bila Viktorija i tad sam je verovali ili ne prvi put upoznala, mada smo rođeni u istom gradu, odnosno u Kosovskoj Mitrovici. Aha, to je bio prvi susret, ovo je sa Dobrom Topalovićem. Tu sam već ultramoderan lik. A čekaj, Cakana, a ja mislim da je tebi najdraža uloga bake, kad vidiš Uroša, Dunju i Mirku, jer mi kako smo se čuli, ti si Mirku vodila na neku akciju. Ovo je iz Čikaga, slika ispred jezera Michigan, sa prijateljicom i njenom čerkom. Uživala sam. Tu sam čak vozila i motor po ovom pesku. Dobro, tad nisi imala unuke, jesi čerku vodila? Ne, ovde nisam imala se moje Maja nikog. Aha, dobro. A šta rade Uroš, Dunja i Mirka? Uroš, Dunja i Mirka idu u školu, internacionalnu školu, trenutno žive u Bukureštu. Odlični su. Jesi im posvećena, koliko ja čuvam? Pa ne, ja sam strašno bila tužna kad su oni otišli. Onda sam nešto išla kolima po gradu, jer sve se svodi na to kad ustanem da vidim kako su, da li nešto treba, da odem do njih i tako dalje. I prvih mjesec dana ja sam bila očina. Jedno me policajac zaustavio i pitao me, gospođo, što plačete? Pa dobro. Onda, ali ne znam, nekako me sve put vodio na Voždovac gde su oni živjeli. I bila sam tužna, neprekidno telefonirala. Sad je već to drugačije. Navikla sam se i ja, oni dolaze svako malo nešto. Odnosno, nije teško, avionom je jako blizu, idem ja i tako. I viđate se često. Da. 86. godine obeležila negde početak Cakanine karijere. Malo su nas sad omele u pitkoj priči ove fotografije, pa smo malo smo ih objašnjavali, malo ispričali neke druge stvari. Nadam se da ste nas pratili, da nismo bili konfuzni, da je bilo dovoljno zanimljiv blok. A sad ću zamoliti Ivana. Ivane, zbog tebe mome ubava, to si odabrao. Nemoj da me moriš, to je sa velikim zadovoljstvom. To si odabrao. Ja ću te zamoliti, to je Staniša Stošić. Naš pevač kolega koji je, naravno, nije više među nama, ali koga sam ja izuzetno poštuo, njegov lik i delo i naravno i dan danas slovi za jednog od najjačih, po meni. Podijum je tvoj. Da, antenica. Hvala lepo. Hvala. Zašto me da si razbijen, pusti me da se naspijem, jer to vi da si hoću da ubijem. Majka me uvek molila sa svoje mleko zakle. Uzela.
hoću da ubije. Hvala lepo. Bravo, bravo. Hvala zbog puno. Tebe, mome, ubava. Sa zadovoljstvom. Stvarno smo uživali. Ne znam da li gledalci znaju, pretpostavljam da im je to poznata informacija da je Ivan Milinković u grupi Legende od 1989. godine. Inače, čovjek bio stalno zaposlen u Beogradskoj operi. Od toga 5 godina u horu. Međutim, da. Dao je otkaz, lepo stalno zaposlenje, rekao, znate šta, mislim, ajde, ajte vi lepo, dosta je bilo i došao u Legende. Da li si ono ikad... Da si ikad zažalio, mislim, zašto treba znati malo i funkcionisati, vi ste ipak piše člana grupa, mada ste jednom i izjavili da ste najsložniji bend Evrope, kao da. Nema tu svađa, nema tu ničega, mada sve ipak neka. Sve muškarci, tako da se sve kad si to rekla, bitno je da, Cale, Dragica zna kako je to, nije to uvek, kad imate ovakav orkestar, naravno nešto su ljudi tu, nego što je to mišljenje mnogih pravih profesionalaca, kako ljudi sviraju, kad biste uvek mogli ovako, pa imate ih onako kao, kako se kaže, kao džokera da vas prati. Uh-huh. Znači, grupa Legende, ja sam, imam veliku privilegiju da imam moje drugare koji me uvek prate na svim meridijanima i zvuk mora uvek da bude isti. To je jako bitno za mene, a bitno i njima. Tako da smo tu, ta relacija je odavno usaglašena, verujem, evo. Jer znamo o čemu pričam, jer se dešavalo puno puta kad kažu neke kolege, verujte, odete u Švedsku, Ameriku i neki požarni orkestar skupljen pa vas prati. To je kao s konca i konopca i nije uvek isto. Ovo što sada malo ilustrujemo, tu meni zvučiš fenomenalno kao i uvek, mislim. Isto fenomenalno, napropo priče. Halid Bešlić, tamburaši hit, što bi rekli ono narod. Hit je. Vi ste na istom albumu, sećam se, Sjaj od plamena, imali i sa Željkom Samardžićem, je li tako, Lazo? I sa Duetsku Halim. Pesmu, da. Duetsku. Pa ovo je malo bila više pop, kažu ovo više narodna. Pa da, cilj je bio da na neki način promovišemo pesme koje je Daša napisao. Naravno, nama je ono primarno i fokusirani smo na ono što Ivan donosi, jer Ivan zaista je pevač kome se veruje. Onda smo smatrali da, pošto baš i nemamo nekih dueta u karijeri, da uradimo jedan muške duete, da Ivan peva i sa Halidom i da peva sa Željkom Samardžićem. Tako da sa Željkom je otpeo jednu pesmu koja je u pop maniru, a sa Halidom Bešićem je otpeo pesmu koja je više ovako ide uz Halida. Jer očigledno Daša kad je pisao te pesme, pored toga što on uvijek ima u fokusu Ivana u svom razmišljanju, on je baš tamburaš je pravio da to bude nešto i za Ivana i za Halida. I za Halida, da. I stvarno ste napravili dobar posao. Jedan lep flert, kako bi rekli, jedan lep flert između Sevdaha i gradske numere. Aha. Tako da je jako lepo prepoznan sebe i našli smo se svi u toj priči. I ona je proglašena za pesmu regiona prošle godine. Aha. Malo je falilo da odemo zajedno i Halid i mi na Balkan Music Awards u Sofiju. Termini neki su bili, tu je bilo svega i svačega u junu mesecu, međutim, zaista slovi za jedan od najvećih hitova i tamo, evo sa i ovde. Sa mnom će biti još veći. Sa Caletom. Da. Mi čuvamo neki adut, mislim, o tom potom, ali sigurno da ćemo, Dragice, ja u našoj karijeri napraviti nešto, jer je bilo vrlo logično i lepo, jer ja njenu boju glasa izuzetno cenim i volim. I nju pevač. Ono što, prosto imali smo bezbroj intervjua, ja Legende prosto obožavam i bili ste mi, ja ne znam, u kojoj emisiji niste, gde god sam, na kojoj god televiziji radila i negde sam sumirala ono odgovor na pitanje zbog čega vas publika toliko voli, de facto vas voli, jer su puni koncerti, uvijek i prate vas. Kaže, definitivno zbog kvaliteta vi odgovarate. Drugi razlog je zato što smo diskretni, nema nas mnogo po tabloidima, mi smo fini momci. Doziramo. Ne bombardujemo slušalce svakog dana i gledalce pojavljivaju na televiziji u novinama, to jest pametno smo vodili karijeru. Aha. Dobro, sad smisao. Smisao. Pa to je u suštini sve ono što ide uz naše ličnosti. Znate šta, mi se, hvala Bogu, drago mi, ne sveđamo zbog toga što smo ljudi koji nisu konfliktni. Samim tim, muzika koju piše Daša, obzirom da je ona takva da, kao kad reka teče, ona je prirodna, nije tu ništa strano ni Bogu ni čovjeku. Kao što u tim pesmama ništa nije strano, tako i u našem odnosu i među sobom i odnosu prema publici kojoj se obraćamo. Znate, mi se obraćamo sa velikim poštovanjem i našli smo put do publike, do srca i jednostavno negujemo to prožimanje emocije i s jedne i s druge strane. Budite tako posebni i dalje. Neka pesma kaže, RTV Vojvodine, nedelja je popodne. Znamo da je Cakana prehlađena, bolesna, tako da još jednom hvala što je došla. Sad smo se malo i zakašljali. Dobro, mi ćemo se evo malo pripremiti, pa ćemo onda čuti i još jednu Cakaninu pesmu, ukoliko to, mada kad peva vidim, nema problema nikakvih. Moj golube, to je ono
s početka karijere što je proslavila. Ja jako dobro znam kako je njoj svaka ti čast zvučao. Ja se iskašlim pa onda. Ajde, idemo dakle, Moj golube uz Veliki narodni orkestar Radio Televizije Vojvodine.